Hello, you went to kod mene Danjuš. Gde ste vi to? Ste na Antarktiku? Ne, ja sam u Kanadi. Otkudu iz Kanade? Da, zašto? Je zabranjeno, jel vi radite internacionalno ili ne? Moram? Jel radite internacionalno? Halo? Da, izvod. Se čujemo? Čujem. Oglas u novinama, tajlandska masaža u Beogradu. Da. Ja uskoro dolazim u Beograd i hteo bi da zakažem tajlandsku masažu. Pa ima vreme dok dođete. Nije problem. Pa što, jel te, ja otkud znam, možda je gužba velika, jel ima gužve? Pa ima uvek više devojaka tamo radi, tako da nije problem, može ono već najranije dva sata ranije da zakažete, tako da ne mogu, da da zakažete, pa to ne mogu ja stignem za dva sata, ali bi mogo da stignem sutra, preko sutra ja stignem, tako, ne znam već prema vremenu kako to ide, ali. Kažite vi meni, kakve su devojke, ovako, jesu li to devojke, ovako, krupne, lepe, plave, žute, crne? Pa, ima i razi, kako kažem. Ali. Znači ima više devojaka u glavi? Da, ima po 3-4 devojke uvek u salonu, tako da nema problema. Jedna meni treba, jedna samo. Pa, jedna, kažem, kažem, jedino ako su ne više slobodne, pa možda birate, znači, ako da. Nisu, onda šta vam padne da. U šake. Da, to da padne, da, u šake. To, ja sam ovdje nekom privremenom radu, znate, pa sam malo pravo da kažem ako da gore oko kaubojski tigan, što se kaže, znate. Ali imam li tamo nešto godu? A šta da vam kažem, te kanadžanke, to je polovnjača do polovnjača, to nema ništa pa, da vam, znate, to je sve lakavo, debelo, ružno, buguljičavo, znate. Ja kažem, ja i ne volim postane žene, šta imam ja vajde od postane žene? Sigur. Volim više ove druge. Koje druge? Dobrodašne. Dobrodašne, da. Ja isto, ali ja sam teo, tražio sam ja i kontakt ovamo, ali nema. To tajlanski masaže, to samo rade one najvratnije, one najružnije, što ne mogu raditi u kineskom restoranu, znaš, mislim, najvratnije baš radno. Joj, a drugo naše meso, to je bre, to nema nigde, šta ti je čovječ. Koliko radiš ti ovaj Kosović? Koliko radiš ovaj Kosović? Pa ovo je agencija, mi smo počeli da radimo već tako što znam, ovako, dve nedelje. Ima dosta posla. Pa ima, ni što da nema. Imaš neku taj lađanku, su to ove obične domaće. Ne, ovo su naše devojke. Naše, pa to mislim. Koji su se vršile tu masažu. A jel ima to onako svega tu i pude, jel? Jel to samo masaža ili ima malo onako... To mi je erotska masaža sa oralnom završnicom. Ne znam da je evropska... Erotska. A erotska masaža? Pa to me interesuje, vidimo. Evropska, mislim, Evropa je širok pojam. Jes, širok pojam, ravan srem. Nego, reci mi, šta znači erotska masaža ovako konkretno? Šta možda mi ponuditi? Erotska stimulativna, erotska masira vas. Masira. Po celom telu, rukama, onda normalno ustima, jezikom, telom, grudima i sve to. Aha. Jel ima ona ruke? Ima. Molim? Ona ima ruke, to. Mislim, ti navede sve osim ruku, bre, jel ima ustima, jezikom... Pa rukama. A ima i ruke. Nisam bez ruke. Ne, više sam da nije neka nesreća, nema ruke. Da, posle. Ti reče i usne, jezik i celo telo i grudi, samo ruke ne pomenu. Prvo sam rekao rukama, pa posle sam stalo. Znaš, ne bi volio da bude nešto onako polovično, znaš, bez ruku i to. Sve bolje, sve su onako prva liga, mlade, atraktivne. Zabranjeno za mlađe od 88 godina. Slušaj, znači ja mi da ne zamišljam jedno dve. Dve ću da uzmem, znaš, neću jednu nego dve. Pa ću vam dve dobro. Pa, kako, šta će mi dve bre, dve imaju. Pa, ome tu svi razvišu po jatu. I ja sam. Pa znam, ali ja sam debel čovjek, znaš. A, ima vas dosta. Ja imam 160 i nešto kilo i mene jedna ne može da me pokrije uopšte celo. Znaš, ja sam ti onako masivan čovjek. A drugo, brate, kad ima dve devojke, to ti je dva put više ruku, dva put više grudi. To ste pametno rekli. Svega ima dupla, tako. I dobro, znači... Četiri ruke više mogu da rade, nego dve. Apsolutno. Četiri ruke dobre, dve ruke loše, znaš, životinska farma. Nego čekaj, se sjećaš ti, da li možeš da se prisjetiš, koje su slobodne otprilike za dva dana, koje dve mogu da budu, da koje bi mi preporučio ovako, trnka, plavka,
Pa slobodno si tamo, mislim. A? Ne mogu ja baš da kontrolišem sve situaciju tamo. A čekaj, si šef ti, šta si ti tamo? Molim? Si ti neki šef ti? Ovo je agencija, one rade za nas. Aha. Za agenciju rade. One su agenti. Agenti, jel? U agenciji. Radite kao agencija, agentura. A agencija, agencija. Agencija to, znači, je to tajna agencija ili ova... Ne, ha? Ne, agencija za druženje, brak, poslovne pratnje... U, nemoj brak, traži, nemoj brak, molim se, to neću. Nemoj, pa dobro, kaži mi to, radimo. Nemoj to, nemoj da mi pominješ to, ja ne volim sam brak, to sam probao jednom... Brak, nikad. Brak! Pusti to, nemoj više, to sam probao i to ne vija više da se pačam unos, to ne znam, znaš. Da. Ovaj, tako to, nije tela da me masira ta, i ovaj, kaže, mnogo si debel, kaže, ja ne mogu tako da priđem, ne mogu da ti priđem, kaže čoveče. I ja rekao, dobro, ali ovaj, to znači razvod, i ona kaže, dobro, i sporazumno se razvedasmo. Da. Nego, ovaj, kaže ti meni, kako da se obezbedim da to budu dobre, lepe devojke, onako, da ne bude nešto, sljam neki, i tako. Pa nije, sve su to birane devojke, možda. Koji ih je biro? Molim? Koji ih je biro? Pa, ja još jedan tu smo. Ti još jedan? Da. Otkud ja znam kak' je tvoj ukus. Moj ukus? Da. Mislim, kak' je ti voliš, ja volim onako, pravotika, ja ne volim baš normalno, onako, ja volim ovako malo da budu dlakavije noge, volim malo da bude, da čupa... Onako po neku standardu, da budu atraktivne, zna se šta je atraktivno, čim se svako krene za njom, znači to je atraktivno. Ja ne volim te što se svako krene. Da gledam po garderobi, frizuri, šminki, da su lako vitke, zgodne, da imaju noge, grudi, sve to. A dobro, imaju noge, grudi, to si to nego... Šunke, slanine, a znaš koje slanine? Ono onako što ima red slanine, pa red šunke, pa red slanine, pa red šupa, tako jedno 5-6 puta. Ovdje iz higijene, to se brije. A, brije se, pa to je još bolje, ovaj, da ne pljucka se. Ja to što mrzim kad mi uđe dlaka u grlo, to je... Kada dlaka u grlo? Pa dlaka kad udarite francuski stilu. Kakvi francuski? Pa francuski... Ne, ja sam u engleskom delu Kanade. Stanak križu, ne, francuski. Ja nisam u francuskom delu Kanade, ja sam u engleskom. Vi ne volite to da radite. Koga? Pa da udarate francuski. Ja ne udaram devojke, uopšte. Francuski riz da udarite. Hajde, hali, mislim, ja bih jedan tobar. Liz, liz, nakon ovakvog dana, pio bi red, ma hajde, što sam mi slazala. Hajde, hali, mislim, ja bih jedan tobar. Moralno, moralno, to, moralno, to je kod nas normalno. To je kod nas perverzija. Moralno, to je kod dobar dan. Oralno, to... Ti su savremeni ljudi, je. To ne, nikako, ja, jel ta radi to, jel to rade te devojke? Pa to je meransko na same sa oralnim završetak. Neću ja oralni završetak, ja ću normalan ljudski završetak. Pa kako? Da se rastanemo ko ljudi. Pa dobro, zastanit ću i mi ću da se rastanemo, doviđenja. Ajde, zavrti.